Super Srbija je jedinstven projekat gde zajedno pratimo i podržavamo naše preduzetnike da uspešno predstave i plasiraju svoje proizvode. Osam njih je dobilo izuzetnu priliku da uz našu podršku i znanje postave svoje proizvode direktno na police Roda Marketa uz fantastične uslove kao i promociju. Koje su greške pravili i sa kojim izazovima su se suočili, vidjet ćemo uskoro. A vi podržite svog favorita u borbi za laskavu titulu Hit proizvod 2019. godine. Super Srbija!